Pozdrav drugari, evo posle neke malo kraće pauze ponovo se družimo. U posljednje vrijeme stiglo mi je dosta pitanje vezano za šrafove. Koje šrafove koristim, za čega i zašto baš te šrafove? Pa u ovom videoklipu ću vam pokazati pet šrafova koji koristim svakodnevno. Postoji mnogo još raznih dimenzija šrafa koje su u upotrebi, ali ovo su pet šrafova koje koristim svakodnevno u radionici i na terenu. Pa da počnemo. I pre nego što krenemo sa pričom o pet konkretnih dimenzija šarafa, na samom startu da napomenem da se cijela ova priča koju budete čuli odnosi na moje lično iskustvo građeno prethodnih 15 godina. Znači, ja sam navikao na taj rad, drugi majstori rade drugačije, neki rade tako, neki rade malo drugačije, neki kritikuju ovaj način rada, neki se slažu, sve u svemu. Da napomenem da je ovo moj način rada, znači nije nešto što vi morate da prihvatite, ja vam samo delim ono kako ja funkcionišem u zadnjih 15 godina. Moja preporuka za neke šarafe, a vi da li ćete prihvatiti ili nećete, to je sad nešto drugo. Evo ovako, prvi od pet dimenzija šarafa koji svakodnevno koristim je ovaj mali šrafčić 3,5 × 17. Njega uglavnom koristim za šrafljenje šarke u šolju fronta, znači za ovu šolju ovdje kad ga šrafim, jednostavno iz razloga zato što ova glava idealno upadne u šolju šarke i to sasvim kulturno izgleda i sasvim dovoljno drži. Ako uzmem neki veći šraf, recimo 4 × 20, onda se ova glava ističe i štrči, iz tog razloga koristim 3,5 × 17. 3,5 × 17, pored toga koristim za kuhinske nosače, jer 4 × 20 nekad ume da probije malo, pogotovo ako je bočna strana na kojoj se šrafi vidna, ume da probije foliju i da se poznaje trag. Iz tog razloga stavim 3,5 × 17, s obzirom da idu 4 šrafa, to je sasvim dovoljno. Šarafe 3,5 × 17 koristim i za recimo gasne amortizere, za ove nosače gaznih amortizera, i one idealno leže tu. Malo su starije od ovog lima, ali nijedan šraf ne može idealno da uđe unutra zato što jednostavno takav je nosač. 3,5 × 17 koristim za raznorazne metalne vinkle ili ugaonike, kako ih ko zove. Također za postavljanje ovih teleskopskih klizača i za postavljanje klasičnih belih klizača kojih više i ne koristim, ali uglavnom za postavljanje klizača kako ovog dela koji ide na korpus fioke, tako i na ovaj deo koji ide na kućište korpusa. Iako ni šaraf 4 × 20 ne bi smetao, zato što taj klizač ima svoj ovdje prostor koji toleriše i veće šrafove, ali jednostavno ja koristim ove šrafove 3,5 × 17. Koristim ga isto tako za šrafljenje ovih aluminijumskih profila za klizne ormane i slične tako neke aluminijumske profile gdje bi recimo 4 × 20 bio suviše dugačak. I to je manje više ono zašto ja koristim te 3,5 × 17. Oni mi stoje tu u radionici, oni mi stoje u pack-out klaseru i njih koristim kako u radionici tako i na terenu. I to je prvi šaraf koji koristim svakodnevno u radionici. Sljedeći šraf koji koristim je šraf 4 × 20. Njega koristim također za šarke, ali za ovu pločicu. E sad, za to su me mnogi pitali zašto 4 × 20, kako 4 × 20 kad je iverica 18 mm. Zapravo ova pločica sama ima debljinu od 5 mm i kada se stavi ovako uz, kao što se može vidjeti, kada se stavi uz korpus ima još 3 mm, 4 sigurno do kraja. Tako da to nema veze, nemoj da vas to buni, 4 × 20 je bolje iz prostog razloga, bolje nego 4 × 18, a spomenut ću i 4 × 18, bolje iz prostog razloga zato što ta 2 mm ipak znače, pogotovo zato što glavna nosivost šarke je upravo na toj pločici, ona je ključna. Najčešće će vam se desiti kad imate problem sa šarkom i vratima da
da je tu problem, da se tu rasklima i da morate posle nešto da buđite. Zato su ovi šrafovi idealni. I deblji su i duži su. Znači 4 puta 20 koristim za šarke kada se koristi šrafljenje u korpus. 3,5 17 u šolju, 4 puta 20 u korpus. 4 puta 20 nekad može da se koristi i u kuhinskim nosačima, recimo kad je Mediapan 19-ka može bez problema. Nekad hoće da zavisi koliko je ova rupa ovdje velika. Ako su rupe dosta velike, onda 3,5 puta 17, ako su manje rupe, a ovdje su velike, onda može 4 puta 20 jer je bolje. 4 puta 20 koristim za šrafljenje ovih plastičnih vinkli ili opet kažem ugaonika, zato što idealno naležu unutra u svoje mjesto i bolje drže. Isto tako ne može da prođe, kao što se vidi, znači ne može da prođe kroz 18-ku na drugu stranu, iako je 20-ka, to često vas to buni. 4 puta 20 koristim isto tako kad šrafim ove nogice, ista je priča, znači ne može da prođe kroz debljinu iverice, a dosta hvata više nego 18-ka ili 17-ka. I eto, otprilike to je to zašto najčešće koristim ove šarafe 4 puta 20. E sad mnogi će reći zašto ne bi uzeo 4 puta 18 i rešio sve probleme, nego sad filozofirao jedan šraf, drugi šraf. Pa iz prostog razloga, kao što sam već spomenuo za šarke, recimo zbog same glave, 4 puta 18 ima istu veliku glavu kao i 4 puta 20, a 3,5 puta 17 ima manju glavu i idealno leži. Kako u šarki, tako i u nosaču gasnih amortizera, tako i u aluminijumskim profilima, to automatski znači da morate da razvrnete veću rupu da bi ta glava lepše legla, a profili su sami po sebi tanki. I bilo šta, recimo nogice kad se zavrću, ovi plastični vinklovi ili ugaonici, isto tako kad je 4 puta 18, onda je to znatno kraći šraf, 2 mm znači kad je iverica u pitanju. I to je to što se tiče, znači moj izbor jednostavno zasnovan na dosadašnjem iskustvu da tako podelim 3,5, 17 za određene stvari i 4 puta 20 za određene stvari i to je to. Ne mešam i ne menjam to iz prostog razloga zašto mi ne odgovara. Ne kažem da vi morate to isto tako, ali eto, iz mog iskustva to se pokazalo praktično. Sad kako će neko drugi da radi, to je druga stvar. Sljedeći šraf koji koristim je 4 puta 30. Ono za što se on uglavnom koristi jeste za spajanje dve iverice. Za pravljenje duplunga, za spajanje dva kuhinska elementa, za spajanje dva ormana, za spajanje generalno dva korpusa, za šrafljenje bočnih maski, recimo ako imate orman pa da uhvatite bočnu masku, također sa njim može da se koristi. Znači 4 puta 30 za spajanje dve debljine iverice. Isto tako može da se koristi za spajanje, recimo kroz vezač u radnu ploču, ja koristim 4 puta 30. I to se sasvim ok pokazalo. Pre nekih 15 godina i više koristio sam 4 puta 35, što je sve ukupno milimetar kraće od debljine dve iverice. Znači morate ga bukvalno idealno zašrafiti da on ne bi probio foliju na drugoj strani. A to je naravno bilo još dok se nisu recimo udarne šrafilice toliko često koristile i nije moglo to da se podesi, nego sa bušilicom se redovno prolazilo na drugu stranu. I to onda posle bude problema. Sa 4 puta 30 nije problem, ako se malo uđe u materijal nećete probiti 6 mm unutra, to je sigurno. Pa iz tog razloga koristim šrafove 4 puta 30. 4 puta 30 isto tako mogu da se koriste za šrafljenje ovih plastičnih vinkli, ukoliko ide u duplu ivericu, isto tako mogu da se koriste za šrafljenje nogica ako ide u neku duplu ivericu i tako dalje. Isto također za šrafljenje metalnih vinkli kada se šrafi kroz dve debljine da bi spoj bio što čvršći. I to je manje više sve zašto se koristi 4 puta 30, to je moj izbor što se tiče spajanja na taj način. Sljedeći, četvrti po redu je šraf koji sam od prije par godina počeo da koristim. To je šraf 3,5 puta 50. Njega koristim uglavnom kad treba da zavrćem vezače na korpusima, da li na ormanima, da li na kuhinskim elementima. Recimo kad imam
gornji vezač od iverice, onda koristim 3,5 puta 50 da se ne bi rasvetala iverica. Iako i pored toga ja napravim rupu pre nego što zavrnem, ali ovaj šraf mi je nekako pouzdaniji. Ne gubi se na čvrstoći, ali se dobija na tome da je da ne dolazi do pucanja, kao sa 4 puta 50 uvek može da se desi da pukne. Jeste da nije to sad neka prevelika razlika, 3,5 u odnosu na 4, ali u praksi je velika razlika. Znači, 3,5 puta 50 za šrafljenje vezača na u bilo kom tipu nameštaja, isto tako za šrafljenje nekih fiokica, recimo kada pravi male fiokice ispod rerne koje su 6-7 cm visine, onda šrafim sa ovim šrafovima 3,5 puta 50. Eto, to je njihova uglavnom namena za te stvari. I poslednji peti šraf koji se najviše i koristi je šraf 4 puta 50 koji se koristi, najblaže rečeno, za spajanje nameštaja, za sastavljanje korpusa. Eto, to je njihova glavna namena, može da služi za spajanje ovako trostruke debljine, 3 debljine iverice je 5,4, a dužina šrafa je 5 cm, i kad spajate 3 debljine, koristite 4 puta 50, eto, to je prosta matematika. Također može da se koristi za šrafljenje ovih nogica, ako ide u neku, gde nije problem debljina materijala, gde može da se ubuši, i to je to. Također za ove vinklove, kako metalne, tako i plastične, može da se koristi isto ovaj šraf, kao i 3,5 puta 50, ukoliko ima prostora gde to može da se zavrne. Znači, njega koristim uglavnom za spajanje korpusa, ormana, kuhinja, komoda, za spajanje fioka i tako dalje. E sad, interesantna je stvar. Svako radi na svoj način, svako radi drugačije. Čuo sam čak za njega najviše kritika. Iz prostog razloga, neko koristi deblje šrafove, neko koristi 5 puta 50, navodno deblji su bolji, neko koristi 4 puta 60, neko koristi čak i 4 puta 70 za sklapanje korpusa, navodno da je to bolje i da ovi šrafovi nisu dovoljno dobri za sastavljanje korpusa. Evo, ja iz svog, kažem, 15-godišnjeg iskustva unazad, pa i više, ali kažem, unazad 15 godina koristim isključivo 4 puta 50 za sklapanje korpusa, nikad se nije desilo da je puklo, da se raspalo i da uzrok tome bude da je šraf kratak. Čuo sam neke kritike pojedinih kako to majstori rade da bi uštedeli na materijalu, da bi uštedeli na ceni, zato što je ovaj šraf jeftiniji od šrafa koji je 4 puta 60 i 4 puta 70. Istina, jeste jeftiniji, ali možda za 10, 20, 30 para. Pa ako neko misli da ćemo se obogatiti na tome što ćemo uštedeti 20-30 para po šrafu, to je smešna priča. Znači, iz mog višegodišnjeg iskustva 4 puta 50 za sastavljanje korpusa, za sastavljanje fioka i sličnih kutija, ovo je idealan šraf. Vi možete naravno i 4 puta 60 i 4 puta 70 i 5 puta 50 i 5 puta 100 ako hoćete da sastavljate, ali zaista nema potrebe, kažem, iz mog dugogodišnjeg iskustva pokazalo se kao sasvim pristojno rešenje, gde nikad nisam imao problem. Eto, to je otprilike bila priča o 5 najčešće korišćenih šrafova u radionici. Eto, toliko za ovaj videoklip što se tiče šrafova koje koristim u radionici. Nadam se da je nekom pomoglo, da je neko saznao ono što ga je zanimalo. Još jednom kažem, to su šrafovi koje ja koristim redovno, na način na koji sam navikao prethodnih 15 godina, pokazalo se kao sasvim pristojno i kvalitetno rešenje. Ne morate se držati isključivo ovog načina, pronađite sebi uvek ono što vama najviše odgovara. Znam da mnogi drugačije rade, znam da mnogi drugačije misle, ali eto, iz mog iskustva, ovo je dobro rešenje i nema potrebe da ga menjam za sada zato što je dobro rešenje. Eto, toliko što se tiče 5 najčešćih šrafova koje koristim, a u nekoj budućnosti napravit ću prošireno izdanje ovog videoklipa gde ću ispričati priču o još nekim šrafima koji su vam potrebni, znači
za samu izradu namještaja nisu potrebna samo ovih 5 šrafova, nego postoji još gomila raznih šarafa za razne namjene, pa će biti jedan videoklip u nekoj budućnosti i na tu temu. Eto, toliko od mene za ovaj videoklip. Nadam se da ćemo se sad malo češće družiti, ali o tom potom, eto. Pozdrav!